pozorišni zaljubljenici, dobro vam veče. Osmi festival srednjoškolskog teatra podiže svoju zavesu sa vama i za vas. Naš i vaš Teamfest ove godine prikazat će šest festivalskih premijera, na kojima će svoje mesto pod reflektorima i za zavese naći 108 mladih glumaca, saradnika profesora. Kroz ovu salu, narednih sedam večeri, zajedno sa dodelom nagrada, proći će blizu 2500, nadamo se, zadovoljnih gledalaca, doće o festivalskim nagradama odlučivati i stručni i vršnjački žiri. Pa da ih predstavimo. Stručni žiri ove godine čini doktor Miloš Marković, profesor kulture govora. Molim jedan aplauz. Članovi Boba Stojmirović, diplomirani glumac, i Radivoje Simić, muzički urednik u Kulturnom centru, operski pevač tenor. Vršnjački žiri čine po dva predstavnika srednjih škola grada Kruševca, učesnici festivala koji su ih predložili, a to su Medicinska škola Marija Todosijević i Vanja Mlađenović, Nikolić i Monika Rajičević, Tehnička škola Nikoleta Ćirić, Stevan Savić, Gimnazija Nevena Stevanović i Katarina Đulić, Hemijska škola Antonina Miljković, Slađana Đurić i Mašinsko elektrotehnička Nikola Micevski i Jelena Zbiljić. Poželimo našem stručnom i vršnjačkom žiriju srećan rad, a da vas podsjetim, organizator festivala je Kulturni centar Kruševac u saradnji sa srednjim školama našeg grada, pokrovitelji Ministarstvo kulture Republike Srbije i grad Kruševac. U to ime pozivam direktora festivala i direktora kulturnog centra, magistra Miroslava Smiljkovića, da vas pozdravi. Izvolite. Dame i gospodo, uvažena publiko, ljubitelji pozorišne umjetnosti, dobroveče, dobrodošli na osmi Teamfest. Zadovoljstvo mi je što kao direktor kulturnog centra mogu da vas pozdravim i da vam poželim da pre svega uživate u danima Teamfesta koji su pred nama. Siguran sam da ćete se sa ovih druženja sećati celog života, da će podini od vas postati naše nove glumačke, rediteljske, kostimografske, scenografske nade i zvezde. Zaposleni u kulturnom centru će se truditi da budu dobri domaćini, a nešto što ne bude bilo kako želite, ne zamerite. Živimo i radimo u teškim tranzicionim vremenima. Uvažene mlade dame i gospodo, vi imate privilegiju da ste deca budućnosti, koja neće se a priori desiti. Morate je sami stvarati, svojom mladošću, energijom, vizijom i znanjem. U životu koji nam je Bog poklonio, vreme je resurs koji se ne obnavlja. Kao net generacija, razmišljajte glomalo, ali ne zaboravite svoj kulturni centar, Kruševac, Srbiju i srpski narod. Želim vam svaku sreću. Sjajni ste, živi bili i neka vas Bog blagoslovi. Osmi Teamfest otvorit će Kruševljanka, koja naš okrug predstavlja na ovogodišnjem republičkom takmičenju recitatora koje se održalo u Valjevu. Njeno ime je Iva Stojanović i učenica je Kruševačke gimnazije. Čućemo pobedničku pesmu, zatim i otvorite ovogodišnju. Moderna devojka ljubi kroz zube i ne nosi gaćice ispod mini suknje. Moderna devojka ne misli o njemu, ona poklanja grudi i kosu vetru. Moderna devojka lenjo stoji na prozoru, gleda nehajno iz ulicu, pljucka na noć. Moderna devojka pa nikada ne telefonira njemu, jer ona ne vidi nikog. Da ona
nokautira pogledom. Ona mrvi na dlanovima nežnost. Moderna devojka sedi čvrsto na zemlji, na čvrstoj i zategnutoj zadnjici. Ona ne prepoznaje mirise suparnica, ne strahuje od prevare i druge žene. Moderna devojka ume da ne vidi, ume da ne misli, ume da ne čuje. E, modernu devojku poklanjam njemu. On je takođe modern muškarac. A ja sam neka starovremena, arhivski uzorak, da. Arhivski uzorak sa ovim usnama, što se smeju Veri i Nadi. I sa ovim telom, koje bi samo nežnost da mami. Ja sam devojka koja ne ume da čeka, ulizujući se mudro, obmani, laži. Ja sam devojka koja bi da se ljubi, da misli, da se smeje. Devojka koja traži nekog sebi slično, koji će umeti da je oseti i vidi, a bez želje da je od glave do pete promeni. Ukratko, ja sam antimoderna. I volim da pišem ljubavna pisma. Još više da ih čitam, samo ih nikad ne dobijem. Pa ih tako sama sebi šaljem i izmišljam, pa se topim od milja kao sladoled na suncu dok ih čitam. Ne, možda sam ja čaknuta. Možda. Ali ja umem da glumim modernu devojku. I uglavnom svi misle da sam moderna. I mogu iz dana u dan da menjam taj tip, taj kostim za mimikriju i da nateram sebe da budem srećna. Evo, ponoć je odavno prošla. I osjećam hladan miris zore. A ja još čekam da se pojavi ovaj moj moderni muškarac. Da pogleda me blago moderno, blago podatno, i da mu se valjda široko osmehne. I pored njega znam, bit ću usamljena, baš kao i ove noći, dok slušam o njegovim podvizima, o uspehu, o neprijateljima i preprekama, uz veliku šansu da i sama postanem moderna. E, a za ljubav, blago, koketno, nezainteresovana. Poželim svu sreću ovih par dana narednih i da uživate, i ovime je osmi Team Fest otvoren. Hvala Ivi, želimo joj mnogo uspeh u Valjevu. Ove prve takmičarske večeri gledat ćemo predstavu između medicinske škole Banović Strahinju, Borislava Mihajlovića, režirao je Marko Petrović. A poštovana publiko, pre nego počne predstava, ja vas molim da isključite svoje mobilne telefone i da nakon aplauza, u stvari kraja predstave, ostanete sa nama, jer ćemo podeliti diplome za učešće novogodišnjem festivalu i tako odati poštovanje glumačkom ansamblu i saradnicima. Prijatno večer.
sveće od jutra snedaš mira. Pa lepo sam ti rekla da pričekaš dok prišijem ovo, pa ću ti se onda pomoliti da ti zapeo poteraš svoje. Svako ti danas traži svoje. Pa ajde, neka ti bude. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Ustala sam sveče jutro srano i dobro. Sve nešto mislim šta sam sanjala, ali izgleda da nisam ništa. Pa opet ovo jutro ne sluti na dobro. Valjda zbog tog strahinjenog puta šta li. Ušta li to strahinja odlazi? Pa ću vidiš opet ostati sama. Ona će se zatvoriti gore, zagledati su svoje latinske knjižurine, a ja... da bar hoće unuče da mi rodi, da nešto moje plače po ovom kamenu. Ali neće, Guja, neće. Moliš li se, moliš? Pa eto, samo to i znam. Znači, zbilja ideš? Zašto me pitaš kad znaš da moram? Zove me car u Kruševac. Car? I jes mi to nekakav car. Tunjavi Lazar Kremeljanović. Za glavnog okolišara kod cara još nekako bi mogao da prođe onako plašljiv i usukan. To se sada, Bože me oprosti, zove car. Čuješ li ti to sveče? A i Kruševac mi je nekakva prestolica. Dušan je sine bio car, i Stefan, i Milutin, i Uroš. To su bili kraljevi i vladari, a ovo danas čudo i grdilo. Dokle smo mi dotirali, da. Nego, je li dobro prišiveno? Dobro je, majko. Sve što ti radiš, sve što tvoje ruke rade, sve je dobro. Da. Nego, zašto te zove car? Ne zove samo mene, majko. Svu gospodu srpsku zove na dobro. Izgleda da su opet odnekud udarili Turci. Čuješ li ti to sveče? Kažem ja tebi da se zemlja nad ponor nadbela, a ti čutiš, čutiš, ne veruješ. Čuj sada Turci nekakvi. Nekad u naše vreme lepo se znalo s kim pošten hrišćanin ima da ratuje, s kim se pristoji ratovati. Da. I baš ćeš morati da ideš u taj rat. Moram. A ja što moram, ja to onda i hoću. Pa da, znam ja takav si ti. Ti što moraš, ti to i hoćeš. A ti carevi, ti kraljevi, ti što zovu. Oni drugčiji, oni što hoće, oni to i moraju. A onda mora i ceo svet. Da. Evo šta sam ono htela reći. Gospodar, zvezde su se nebom pogasile. Sunce je već za pol koplja odskočilo. Vreme je da sednam konje i da putujem. Ti jedva čekaš da se nekud krene. Zemlja te ne drži. Otkud si samo tako vetrenjasna? Baš da si još mlad, Boga mi, više i nisi. A u toj se navici i ostarilo, gospodarice. Sve loveći, po gori hodeći. I pomalo pesme pevajući, kaži još. Pa šta ćete, sve što je živo, neko svoje radovanje ima. Neko pesme peva i puteve putuje, a neko sedi kod kuće u zapećku, ko vas nam se Bogu moli. Ko šta ume i razume, nego da ja osedam konje, gospodine. Čekaj, pokoj se gori vaspitali, gospođe, ustalo. Ako jeste, zamolio da siđe. Ako nije, ne uznemirale. Redu. Ako nije, ne uznemirale. I tog čuda nikad nije bilo. Šta si ti? Muž, gospodar ili dvorjevin kod gospođe caričine sestre? Muž je se na dalek put oprema, a ona, gospođa, sigurno je opet celu noć provela nad onim svojim latinskim tažurinama. Bar da su naše baku i nisu sve. De, de, ti sad? De? Opet neće s tobom ukrušati. Neće. A zovu? Zovu. Pa zovu i tebe, pa i ti nećeš. Drugo sam ja. Šta ću ja njima? Kako, šta ćeš? Evo, da čuješ. Ako se moja ćerka Nezimica snishodi da za trenutak siđe sa svojih zamišljenih i oblačnih visina i da se blago mišlju seti svoje majke, svoje sestre, carice i svoje devetoro braće,
kad već neće da se seti mene grešnog i beznačajnog oca, iako gospođa Banica ushtedne da za neko vreme napusti svoga sveca, svoj uzvišeni dvorac i prekrasnu Banjsku kraj Kosova, bit će mi, dragi moj zete, visoka čast da vas svo troje pozdravim u skromnom dvorcu Jugoviću u carskom Kruševcu. Eto, vidiš, majko, Ljub Bogdan zove i tebe, pa i ti nećeš da pođeš. E, sine moj, nisu meni više godine za putovanje. To što Ljub Bogdan zove mene, to se on druga brbljivac. Čigra je on, sine, čigra, kažem ti ja. Sad kakav je takav i on je moj tast, i pritom veliki gospodin i pametan čovek. Siguran sam da ti to znaš i siguran sam da ti je drag. Ma prazan je on, kao ptica. Samo vazduh i perje. Prodivac. Vidiš o čerci svoje rođenoj kako piše. Kako piše, malo ironično kao i uvek. Ako se snishodi da blagom mišlju, vidiš, kaže, blagom mišlju, a zna on svoju krv, krv Jugovića, zna je on dobro, nema tu blagost. Majko, molim te! Gospođa je zamolila da javim da je ustala. Još je zamolila da ne krenete na put dok ona ne siđe. Baš tako kaže. Zamoli lepo da nikuda ne krenu dok ja ne siđem. Pa pogledam, neko pismo piše, sitnu knjigu kiti. Dobro, hvala. A ja osedlao konje, da popustim kolane. Mom popusti, a svog rasedlaj. Zar ja ne idem sa vama? Ne, ti ostaješ ovde. A gospodaru, pa nemojte se šalom šaliti. Pa ko će vam se naći pri ruci? Ko će vas uz put razgovoriti, pesmu zapevati? Pokojni ban nikud bez mene nije putovao. Pa kažite mu vi, gospodarice. Povedi ga sa sobom, strahinja. Vidiš da crče od želje da vidi Kruševac. Novo carstvo malo očicama svojim radoznalim da prošara. Da može bolje polagivati kad se vrati, da nove pesme nauči. A i tebi će dobro doći. Znam ja sve šta ima ovde da se uradi. A zar sam vas jedan put u boj otpravila, otpravio ga Bog jedan put za uvek. Ne, ti ostaješ ovde, rekao sam već. A sramota je, gospodaru, da ideš sam, bez konjušara. To ti gospodstvo ne dopušta. Ostavi se praznih priča, Milutine, zar se gospodstvo po tome meri? A sada slušaj šta ti govorim. Vremena su mutne i preokretne. Pazi na dom. Mani se tvojih pesama i svirki, otvori stotine oči. Svaki dan vežbaj momki nezavu znoja, Valja će nam uskoro ratovati. Konji da se potkuju i galop uče. Turski konji su strašno brzi. Sitničane, vežbaj kopljima, sluge mači. Jesi li razumeo? Jes. Ne može se biti na dva mesta u isti mah, Milutine. Ovde si mi potrebniji. Šta bih ja da mi nije tebe? Da nemam kome da poverim majku, ženu, dom? Hvala ti, gospodaru, na lepoj reči. A ti mene znaš. Pazit ću ih ko oči u glavi. A za Kruševac, šta će? Valjda drugi put. Slobodan si. Počeh. Znam šta si počela, majko, ali čemu sve to? Zašto ona tako, sine? Kako to, majko, tako? Znaš ti šta ja pitam? Zašto ona uvek tako svisoka, tako odsutna, tako daleka? Jesmo li joj mrski, tuđi, jesmo li je nedostojni, šta li? Kao da je od nekog drugog mesa nego mi. Kao da je od nekog drugog sveta. Ona jeste od drugog sveta, majko. Valjda zato što je kuća njenog oca sada silna, što su veliki, što su jaki. Ali mi smo od starijeg i čestitijeg roda. Oni su Skorojevići. Nekada za Dušanovih i Uroševih vremena tvoj otac je bio ispred Juga i haj. Čekaj, majko, sedi. Ne volim taj razgovor, ali izgleda da se moramo jednom objasniti. Ajde, objasni mi, sine. Ja ništa drugo i ne želim nego da razumem. Zašto ja nju uvek gledam tako kao da je se plašim? Od kakvog je to ona drugog sveta? E, od kakvog drugog sveta, majko. Ne može to tako jednostavno da se kaže. Meni samo nije baš sasvim jasno, ali sasvim dobro vidim da ona ima neku svoju muku u životu. Neko svoje moranje koje joj ne da druči. Vidiš i samo, ćuti, sve samo knjige čita. Zatvara se u sebe trostruko malo. Ne mogu da joj priđem dovoljno blizu. Sve nešto pretura po sebi, muči se. Kad bi ti malo okrenuo, pa silu pokazao, a? Ne vredi. Udariš ti silom na ženu, ako je od leda istopit ćeš se. Ako je od gvožđa prelomit će se. Ako je od vatre sagoreće. Ona je čini mi se i od leda i od gvožđa i od vatre.
ne bi valjalo. Ništa ona zlo ne čini, majko. Prosto je tako kako jeste. Na silu sam je dobio, na slučaj, pa možda zato. Na viteštvo si je dobio, sama je tako htela. Dece bi vam valjalo. A tek meni, koga na prazno staračko krilo da posadi? Grehote. Grehote je i pred Bogom i pred svetom. Strahinja, sine, pa poslednji si u rodu. Kao da ja ne želim sina, majko. Kao da ja ne znam da su se Strahinjići u tanku nit uveli. Dobro vam jutro želim. Dobro ustala, kćeri. Poručili ste da ne krenem dok ne siđete. Da, i hvala vam što ste čekali. Oprostite što sam vam ukrala nekoliko trenutaka od ranih jutarnjih časova, tako ugodnih za putovanje. Ali još nisam bila završila pismo kada ste hteli da krenete. Mada sam njegovih neveselih desetak redaka pisala celu noć. Sada je gotovo. Ovo je za moju majku. Niste ga zapečatili? Nisam. Želim da ga prethodno pročitate. Nema potrebe. Ima. Pročitajte ga glasno. Želim da i vaša majka zna šta u ovom pismu piše. Nećete da pročitate glasno? Ne. Onda ću ja pročitati. Gospođo majko, pišem vama, a ne ocu ili braći, da i ne spominjem sestru do čijeg carskog dostojanstva njegova nevažna sadržina ne bi mogla ni da dospe. Jer otac bi ga pročitao i zevnuši po običaju napravio ironičnu primetbu na brzu, a fusu maštu. A braća, i inače obuzeta sobom u svojoj doglavničkoj dvorskoj važnosti, teško da bi ga i primila k znanju. Pišem zato vama, jer vi ste me ipak rodili, pa će to možda biti dovoljan razlog da mu poklonite bar malo svoje dragocene i prezauzete pažnje. Javljam vam zato da znate da ne dugujem nikome ništa. Glasna sam od svog života, s kojim ću uvek da učinim ono što hoću. Zaboravljen od svojih, a tuđa ljudima... Mogu da vas zamolim da ne čitate dalje to pismo. Zapečatite ga, odneću. Dobro. Želim vam srećan put. Pričekajte još trenutak. Ja ću sada poći. A i kad se vratim, bit će to da bih opet otišao. Ostaćete same, vas dve. Vi i moja majka, koja ima jedino mene na ovom svetu i ovog sveca iza kandila. Znam da ne shvatate dobro jedna druga. Znam da ste od različite građe. Ne tražim ja od vas da se voli. Ljubav nije nešto što se hoće ili neće. Ljubav je nešto što se ili mora ili ne može. Ali probajte da bar razumete jedna druga. Bez gorčini, bez osude. Ja sam isto... Čekajte trenutak. Podsjeća vas samo na vreme u kojem živim. Ljulja se, ljulja i koleba sve. Trebaće mnogo snage i pameti da se naši mali životi sprovedu kroz uske tesnace ovog napuštenog veka. Biće nam od velike pomoći ako prihvatimo drugi onako kako jesu. Možete putovati mirno, gospodine. Vašoj gospođi majci ukazat ću uvek sve dužno poštovanje, kao i do sada. Hvala vam na tome, gospođo. Činit ću sve kako ti kažeš, sine. Hvala i tebi, majko. Milutine! Sad mogu da krenem. Zvali ste, gospodaru? Ja ću sada poći, a ti pazi na sve. Ako zatrebam, znaš gde je Kruševac. Ne želi ni konja, ni kopači. Budi bez brige, gospodaru. Putuj srećno i još srećnije se nam vrati. A samo te jedno molim. Kad ponovo kreneš, povedi i mene. Dobro, odsedlaj konj. Već je opremljen i sve nogama kopa. Osjeća da mu je duge pute putovati. E pa, da se praštamo. Blagosloven bio, sinko. Sreća te vodila i otvarala ti put. Prati li te sveti Jovan i moja brižna misao. Bogom ostaj, majko. S Bogom i vama, gospođo. Ja imam vašu reč. Zašto me na to podsjećate? Pa vi biste bar morali znati da ja držim svoju reč. Dobro, ja to znam.
I više nego dobro, ja to znam. Zbogom, pošli. Otišao bih malo da vežbam momke, kao što je gospodar naložio, pa sam hteo da vas pitam, treba li vam nešto? Šta bi meni moglo trebati? Ti samo malo sredi ovde pa idu. A ja od ovog gore da vezem dok mi je još očiju ostalo. Dođo goru Javorovu, a i drugu Jabukovu, treću me konj zanese, konj zanese, Bog nanese. U toj gori beli dvori, kitom smilja pokriveni, belim perjem opkoljeni, pred njima je djevojčica. Pozbo bije, neću smeti, o to bije, neće hteti. Poznajete, naši, učeni. E, ne podsmevaj se srane zore. Zavetovala sam se dok se strahinja ne vrati, da svako jutro idem manastir na jutro. Nije Bog zna kakav zavet, ali za neki veći nisam ni sposobna. Nešto sam loše noća spavala. Promenit će se vreme, šta mi? Hajde, odok ja polako, evo već i drugim zvon. Evo, otradit ću se. Nećeš ovamo kročiti nogom popanom, sve neko po mene, mrtvo gavno! Zar ovde nema nikog? Ima, tu sam ja. Jeste li slepi? Ima nikoga gore? Sama sam u kući. Pa ti, koja si? Koja si, pitam? Ćerka gospodara zamka, žena, a? Najpre želim da čujem ko ste vi. Vi ste dužni da se meni predstavite, a ne ja vama. Gledaj ti samo nje. Šta ti je gospodska krv? Upisala si se tu od straha, teraš mi inat. Baš da ti kažem, kad me tako lepo i učemno pitaš. Ja sam ti curo lah, Alija, ako si kad god slušala za mene. Zovu me, a imaju i zašto silni vlakalija. Jesi li slušala za mene možda? Kako tu upadate u tuđi dom? S kakvim pravom? Jeste li plemić iz turske vojske? More, kakve vojske?
odmetnuo sam ti se ja i od sultana i od Allaha. Idem pored vojske, iza nje, ispred nje, kako mi se hoće. I ratujem za svoj groš. Sam bijem i sam sudim. A sada čujem, čiji su ovo dvori, ko ti je gospodar? Gospodar sam ja sama sebi. A dvori su banovi Strahinje, srpskog viteza i plemića, koga sad nema ovde. Inače vi ne biste prekoračili ovaj prag, sem kao rob. E, baš šteta što nema tog tvog Strahinje, kako li? Bio on 100 puta ko bio. Baš bih rado isekao jednog gospoče. Al kad ti čovek već nije tu, dobro je tebe ostavio. Dojeli mi kurve i seljančure. Mada, ne volim ni mršave žene, ali ima u tebi nešto. O, šta je to tamo slova njuka? Kad još nije gotovo, ubiješ mesec žena i decu i decu, sve kaže. Ej ti, kuda ćeš? Nemaš gde da bežiš. A i bolje ti je da si ovde, jer ako te bacim njima na polju, raščerečit će te kao besni psi. O, šta je to tamo? Odvoj te stoke koliko nam treba za 3 dana! Ostalo razurite! Palite saje! Ibrahime, kuda ćeš? Neka niko ne ulazi ovamo! I neka laučite tiho, da ne čujem galamu! A sad, da vidim, da li si čemu? Otkri grudi! Šta kažem, pokaži sise! Čini to jedan jedini korak. Ih bre, ženska glavo, odmah se vidi gospodska besnulja. Sad ti bre ovim mačem po četvoricu odjedare, ceko, a sti mi sad tu! Ako učinite još jedan jedini korak. Eh, to već ne volim. Ako ko ima da te ubije, onda sam to ja! Dobro, dejte, eto, neću ti ništa. Stojim, vidiš. Hoćeš sad prznice, gospodka? Ej bre, ne ujedaj! Kakvi su ti oštri zubi. Ko u mačke, sve bi se više sviđaš. Pusti me! Ako neću! Onda me ubi! Žene ne ubija! Njih volim, ako hoće. A ako neće, onda ih opet volim. Ali... više volim kad hoće, nego kad neće. Ali manje više sve hoće. I tebe zovu Silan Blahalija. A ti si kopile turško i štene, a ne junak. Nad ženama se junačiš i nad decom onom napolju. Kopile. Kopile, kažeš? Neka znaš da jesam kopile. I tvoj dostruk, ni majke ne znam ko mi je. I štene si rekao, šteni, jeli? Štene sam živao, kao pasom se vukao i čekao da mi jedna takva gospodska ruka pruži parče hleba. Ali više ne, ne Allaha mi! Sad sve uzimam sam, sve šta stignem i čega se dočepam. Pa misliš da si se dočepao i mene? Dočepao sam te, svi uzet ću te. Žena se ne uzima, budalo. Žena se daje. Zar ni to ne znaš? Svejedno ću te uzeti silom. I to će ti onda biti plen. Velika pobeda. Silovat ćeš me jednom ili dobro, 2 put. I onda ćeš me ubiti. Ili ću se ubiti sam. Ne možeš me sve vreme držati za ruku. Vidim ja već ko si ti. Sitna bitanga što se junači nad seljančurama. A prava žena te sigurno nije ni pogledala u životu. Jelaj tu suviše, višno gospodska, jer ću te... Šta je kopil? Štene si bio, kažeš. Sad si još uvek šteni. A oči... oči su ti crne. Ruke. Kakve su ti ruke, pokaži. Ne igri se sa mnom, ženo. Pokaži ruke, kažem. Mnogo si krvi prolio, hvališ se. Da vidim da li su strašne te ruke što će me udaviti. Što će te zagrliti. Ruke kao ruke. Sasvim obične.
Možda malo čvornova tu s globovima i ne baš sasvim čist. Nigde se ne vidi krv. Pa pustite me unutra, ljudi Boži, pa šta vam je? To mi je majka. Naredi da je ne diraju, brzo, naredi! Šta će mi ta baba? Ti mi trebaš. Brzo naredi, ubiće je. Čuješ li šta ti govorim, naredi? Ako neću! Molim te, brzo. Ja sam sestra srpske carice. Ej vi tamo, imrati me! Ne direte tu babu ni tlaka s glave da je ne pali! Ubit ću! Caricina sestra si kažeš. A da ne lažeš ti, a? Ne, ne lažeš ti. Odmah sam ja video da ti nisi obično. A to ti kažeš majka. Znači, caričina majka. Čekaj! Zar Lazar nije oženjen od Jugovića? Jeste. Ja sam Jugova kći. To mi je svekrva. A, krupne sam ja to zverke danas ulovio. Idem da pogledam tu babu i preno što naredim da je ubiju. Čekaj, Turčine! Stani! Tu ženu nećeš ubiti. Vidiš, ja sam pre neki dan htela da učinim nešto strašno. Šta strašno žena može da učini? Šta veliko žena može da učini? Veliko. I tebi je veliko i strašno isto, jeli? Nisam to strašno neki dan učinila. Kakve su ti to tvrde mišice kao od čelika? Ali sada ću učiniti nešto možda i strašnije. U crni ću bunar da skočim. Poći ću s tobom. Znam da možeš da me odneseš vezanu na sedlu, ali ja ću poći od svoje volje. Slobodno. Zato što tako hoću. Biću ti žena, draga, robki, šta hoćeš. Ženo, carice, ti ćeš poći svojom voljom, zvezdo, lepotice. Dosta sad, smiri se. Naredi da puste staricu unutra. Ej vi tamo, puštaj tu babu i nemoj ko da je prsto pakao, ubit ću! Čuj, carice, ja ću te na rukama nositi. Nemoj da me zoveš caricu, ne volim to. I čekaj sad, nije još sve gotovo. Šta je ovo za ime Božije? Milutine, sine, jesi li mi u životu? Ko počini ovoliko zlo, jadna sam. Čeko, tužna vidim. Majko, smirite se. Joj! Strahinja, sine, crni nam je dan osvano. Gde si, sine? Kušuj, baba! Ne pominji mi tog strahinju. Gde zlata što imaš, nama se žuri. Budi srećena da ti glava ostane na ramenu. Zlata ovde ne. Ono što imam, to je moj nakit. To nećeš opljačkati, to ću ti ja pokloniti. Ne! A živo je još četo! Pusti ga! Na, evo ti, crni moj putovođa, ko bi rekao da je tebi bilo namenjeno. Ćeri, rano, ne čini sramota. Za Turčinu, dušmani, jesi li pri sebi? Priberite se, gospođa. Ja sada odlazim i više se nikada neću vratiti. Ne smeš tako. Sveti Jovane, vidiš li? Bože, udri me gromom, živim da ne gledam ovu sramotu. Joj, strahinja sine, joj, seda moja gosa, šta si dočekao? Smirite se i kažite banovi strahinji ono što ću vam sada ja reći. Kazuj sunce moje što ti je zakazivanje, nama se žuri! Zmijo, znala sam ja da ti je duša crna. Kažite banovi strahinji da mi ovako i onako morao izgubiti. Ovako je bar crnje, dublje i nepovratnije. Ja sada odlazim sa ovim čovekom. Svojom voljom! Svojom voljom! S Bogom! Nemoj, gospod, sramote činiti gospodaru svome i mome! A opsu se zaista ne živi! Pusti ga! Hajdem, ovde više nemamo šta da tražim. Ej vi tamo, jaši konje, krećemo! Pa i ovo ćemo poneti. I ovo je zlato. Ovo ostavi.
to je njen. A i šta će ti to? Hoću samo ja da sam ti plen. Rekao si da ćeš me na rukama nositi. Idemo! Allah! Jaši! Jaši! Prokleta da si. 100 puta prokleta. Neću. Ni njega neću iz tvoje pokane ruke. Sam ožedneo i kakvi silni govori, kakva svečanost. Nama vojnicima kad smo uzbuđeni, odmah poraste žeđ. Hajde, strahinja zete, da si mi zdravo. Hoćete li vi, oče? Za vojna znam da neće. Hoću. Ehej, slugo, sipaj mi ovaj mali pehar. Ja nisam ratnik, a nisam baš nešto ni uzbuđen, pa mi je žeđ mala. E pa, neka nam bude srećno i blagosloveno. Tako, i to otaljasno. Ja ne znam, oče, kakvo vam je to zadovoljstvo i otkud uvek nađete reč da svima stvarima oduzmete pravi značaj. Otalja se. Dobro, vojne, no i sam onak da se ljutiš. Od toga ti se još više sastarete tvoje stroge veđe. Pa izgleda da teret celog carstva leži na njima. Ako će uhu glavnog kancelara carstva više goditi, reći ću kako se pristoji. Svečano smo, dostojanstveno i bogougodno položili zakletvu vernosti. Čak smo i incident napravili ko je spremniji da izginemo na Kosovu za našeg cara. Za našega cara krst časni, slobodu zlatni. Može i tako ako ti se više dopada. Samo se meni čini da je to tautologija. Ako to jest, znaš šta ta reč znači. Srećom, ne znam. Srećom ne znam i ne marim da znam. I ništa na svetu u ovom trenutku ne može da mi pomuti svečanost u duši. Osećam se kao da sam se pričestio. A ja se osećam kao da ću iz kože da izađem. Jedva čekam da počne. Što nije već sutra? Čuješ li ga, strahinja?
Boško misli da je prva bitka isto što i prva žena. Pa je nestrpljiv. Ako bih smeo da primetim, oče, vaše iskustva sa ženama bila su izgleda brojnija nego vaše iskustva sa bitkama. Smeješ da primetiš, što da ne. I znaš šta je najinteresantnije u tome što si izvoleo da primetiš? Najinteresantnije je da je to tačno. Ja ne znam kako vama koji ste navikli na ove prizore, ali meni je sve ovo bilo nešto potresno, ozbiljno i sudbonosno. Bilo je odlično priugotovljeno. Eh, i ti vaši izraz. Kad je car izgovorio reči zakletve, ko je Srbin iz srpskog roda i od srpske krvi i koljena, a ne došu u boj na Kosovo, meni se nešto skupilo u grlu i sve su mi se žmarci razmilili po koži. A da je car zamuckivao i da nije lepo naučio tekst, to nisi primetio ili nisi hteo da primetiš. E pa vidiš, Boško, pogrešio si. Trebalo je više da posmatraš, a manje da se uzbuđuješ. Pa za Boga, ti si rođak, najmlađi Jugović, komandant Kopljenika, svoj čovek znači. Šta tebi ima grlo da se steže? Pritom, ta je proklamacija u ovoj kući napisana. Tvoja majka ju je sastavila. Vrlo pametno sastavila, priznajem. Čudno je kako naši plemići znaju da sastavljaju stihove isključivo u 13 tercu. Godin, dužina, šta bi. A opet, ima ih neki koji ne mogu da sastave stih pa da ih ubiješ. Eto vas dvojica, pitajte vojna da se očijete stih. Kako može? Imam ja važnija posla nego da pravim stihove. Podneću izveštaj majici pa onda idem da naredim glasnicima da izvikuju zakletvu narodu. Odlična ideja, kažu vam deca. Odlična. Spojiti kletvu i zakletvu, i to kako? Ko ne dođe u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Rujno vino i pšenica bela, ne imao srca poroda, rđom kapu dok ne koljeno. Tvoja majka, Boško, politički geni. Političari nikad ništa pravo o narodu ne znaju, a opet tačno od nekog pogode šta treba da mu kažu. Mislim da će majka biti vrlo zadovoljna. Ako i samo ne pomuti radost kao što je meni i mnogim drugim onaj glupi sukob Obilića i Brankovića. Moj strahinja, naivan pa to ti je. Samo tako obreni provincijalac kao što si ti mogao je to primiti k srcu. Pa ta dva sveca ništa ne rade, osim da naseću jedan na drugoga. A Miloš, tanje pameti i crvenije kreste, nasrće grudački. A Branković ko Branković podneće nogu. More, da sam ja na Miloševo mestu, ja bih Vuka već odavno izazvao na Megdan. A ako on to uskoro ne učini, nisam siguran da jednoga dana neću ja. Lakše, Boško. Znaš da majka ne trpi duele i znaš kakav je stav sada. Moramo svi biti složni ili se makar praviti da to jesmo pred najezdom. Poganog nekrsta sa istoka. A taj nekrst zbilje je pogan. Horda primitivnog bašibozuka, rasuta i strašna. Čuje se da su jaki Turci. Dobro jašu, lako ginu i uporni su, kažu. Jaki su, da bome da su jaki. Takvi su varvari kad naiđu na civilizaciju. Raštire im se oči od pohlepe, a nasreću sa strahopoštovanjem. A civilizacija se od varvara brani prezirom. Srećom, misle ti mi neka jaka civilizacija inače. Šta je inače? Samo neka počne već jednom. Po trojcu ću ih na koplje nabadati i preko sebe u sitnicu bacati. E, strahinja, što sam nuče jedan strašan udarac da ti pokažem? Majka je zadovoljna ishodom skupštine i kaže da svim sredstvima treba održati stvoreno raspoloženje i visok moral plemstva i naroda. Treba svakome duboko usaditi svest da je naša stvar sveta.
mada usamljeni u ovom trenutku i bez pomoći hrišćanskih naroda, mi ćemo ostati na Megdanu za stvar krsta i slobode. Pobedit ćemo ili izginuti. Poslala mi je car. Nosiš mu novu lekciju. Nosim mu čestitke koje je zaslužio. Hajde, Boško, požuri. Evo me, vojne. Moji kopljenici su sigurno već postrojeni. Hvala ću da ih raspalim. Sačekaj me, zete, da se vratim, pa ću ti onda pokazati. Požuri samo jer ja mislim još večeras da krenim. A kuda žuriš? Bolje ostani da vidiš sutra smotru vojske. Biće sjajno. Fan, dostrakinja, zašto tako žuriš? Ja volim kad si ti ovde. Imam par s kim da popričam. Ovi moji su sada obuzeti velikim i svečanim činom. A što ti je cilj viši, to ti je i čovek niži. I što više u daljinu gledaš, to sve manje oko sebe vidiš. Drugčije valjda i ne može. A ti si tako tih i pribran. Ti si na svoj neki način pažljiv sagovornik. Rado vas, istinski vas rado uvek slušam. Ali eto, morat ću da se opravam za rat. Da posvršavam poslove kod kuće, da zbrinem svoje. Kad reče svoje, da te upitam kako ti je majka, još raspreda brige sa onim svojim sejcem. Osjećaš me, strahinja, kao da dolaze vremena za molitve i za ćutom. Pravo da vam kažem, zabrinut sam i ja. Recite mi vi, vi ste čovjek pametan i obavešten. Kako će se sve ovo svršiti? Pa čuo si malo čas. Svršit će se tako što ćemo u svakom slučaju završiti na Megdanu za stvar krsta i slobode, pa ili izginuti ili pobediti. U svakom slučaju nam jedno carstvo ne gine. Srećom, naša je stvar sveta, a ne mari mnogo što su nas svi napustili. Eto, sad je ona opet ljuta na mene, a samo sam ponovio njene reči. Do duše, malo ironično priznaje. A ne mogu drugačije. Ironija ti je, moj sinko, spasonosno sredstvo za očuvanje kondicije zdrave inteligencije. Čuva glavu da se ne usija, i srce da mnogo ne omekša. Uči se za te životu. Treba će ti. Da li će mi trebati? Mislim, da li će mi trebati još dugo? Znate, ja se ne plašim. I obavit ću svoju dužnost časno i do kraja. Na meni neće ostati careva let, vali. Ko zna šta nas sve uskoro čeka? To niko ne zna. To će za koji dan znati oni koji prežive. Pa onda, istorija i predanje. Sve se moj sinku u životu pravi, i ova stolica ovde, i ljudske reputacije. Oprostite, stiglo je sluga gospodara Strahinje, mora odmah da bude prije. Stari čovek, Milutin! Tako je rekao da se zove. Pušti ga odmah unutra. Šta li se desilo kod sobom? Sigurno ništa. Zabrinula se majka za tebe. Ili je moja čerka izmislila neku važnu poruku? Ne, ne! Neko je zlo osjeća! Šta je Milutine pobog? Sav si sečen za ime Božije! Šta se desilo? Nevolja, gospodaru! Golema nevolja! Ala su kopljenici klicali! Šta se to ovde dešava? Ti! Zlo mi vino, gospodaru! I gora rakija. Žena, majka, jesu li žive? Žive, gospodaru, žive. A možda bi bilo bolje da ne gledaju sunca i bijeva dana. O, ostavi se stihova tako ti Boga govori. Sve ću ti po redu kazivati, gospodaru. A Bog nek zna kako mi je pritom. Petog dana kako si otišao. Kamo te lepe sreće da nisi. Tamo naprati gospodaricu na jutru. Kad udari od nekudje na četa tureka. I pred njom nekakav grdan vlah halija. Tako paduše, tako počeše seći sve živo sre. Utičak odmah ovoga mi krsta i viknuh momke što ih je oko dvora bilo. Brani smo, brani smo, brani smo. Ali ne odbrani smo. Sve su iz
A mene, gospodaru, ne gledaj tako što sam živ. Na bragu sam ti kućnom pao proboden mačem. Evo. I govori, kumim te Bogom. Kako ću dalje od muke i sramote? Preskoči me Turčin i upade unutra. Šta je posle bilo, ništa ne znam dok ne dođe k svesti. A onda vide, ne vide od ta Bogda, da prosti čestito lice svetog i Bogdana. I ti, gospodaru, videh onu kurvu što se tvojom ženom nazvala. Šta kažeš, Ceto? Lakše, Baško! Govori, čoveče! Videh je kako Turčin daje nakid i govori mazno da će poći s njim. Crni moj putovoć reče... Jesi li ti pri svesti, čoveče? Jesi li pijan? Kamo sreće da sam pijan, mladi Jugoviću. Kamo sreće, ali nisam. Sem od sramote. Ja ono postavljam snagom, šteplak mač sa podem. A ona mi ga snija izmi nogom. I ode s njim. Ne ode, nego joj odnese nekrsto na rukama. A majka? Majka, je li videla sve to? Čula? Videla, gospodari, videla. Prokleta, tužna, kose svoje staračke raspustila. Ikonu svoju, svetitelja, zgrabila te za njom bacila. Ona, sveca! Zgrabi ga Turčin rukom poganom i htede da ga odnese. A ona, preljupnica, ne dade li valjda toliko ni njena crna duša. U svega pa ga vrati. Eto, tako se zbilo, gospodar. Sad znaš sve. Naredite, molim vas, da mu pravi u rang, da ga nahrani i napoje. Jeste li čule? Šta blanete, šta tražite tu na vratima? Ako nekud kreneš, gospodar, ne zaboravi na mene. Ja ću stubima ujedati ako drugče ne ustevognem. Kakva strašna sramota. To je mnogo gore od sramote, Boško. To je nesreća. Kako je to moguće, gospode Bože? Moja sestra, oče. Reci ti neku reč dobraga. Što čutiš? Ti moraš dati zašto. Šta si učinio, našao? Govori šta si učinio! Pusti ga, Boško! Ako je tebi čerka... Ako je meni čerka, a tebi sestra, odbegla za Turčina, njemu je žena. Objasnite mi!